tužno i teško, ali kako kaže ovdje spavamo, pa da ćemo se vidjeti. Koji su vam uspomene? Na njega prelogu, na vežu za Džeja. Ja sam nekako radila, jednom grupom smo se družili, pa smo puno sarađivali i stvarno sam ga volila kao da. Mislim, baš teško je i svaki put kad čujem njegovu pesmu, neko plačem i kad god treba da otvijem neku njegovu pesmu, isto mi knedlo onako, šta da radim i jednostavno život mi je. Da li ste često u kontaktu sa njegovom porodicom? Naravno da jesam. Evo, sad smo svi tu zajedno. Sa mojim se zapisuju na nas koje igrava pesme. Ona neće joj da još opisati na nas pažene ili već nije spremna kako god. Teško je, jako je teško, ali mora da izdrži. Teško je kada je gubiti. Čega se najviše sećate kada je u pitanju Jay? Šta je onako prvo što vam padne na pamet? Pa, njegova razdraganost, njegov osmih i njegov vedar duh i njegova naravno dobrota. O pevanju neću da pričam, naravno dok je bio u stanju da je mogla da peva. Ostaće mi stvarno u lepom sećanju i on i mnogi kolege sa kojima sam ja imala priliku da se družim. To su bile sve velike zvezde, a s druge strane veliki ljudi. A da li vidite možda Džeja kroz njegove ćerke? Da, Mariju. Marija koja prelepo peva, i tekako vidim Džeja kroz Mariju i tako da će da stvarno bude lako. Ona ima i tu njegovu emociju, pesak u glasu. Ima, da, ima i emociju i liči na njega. Džeja je bio jedna prelepa osoba. Onako, bio je stvarno jedinstven u svemu, ali i bukan. Dosta muzičara vas je napustilo u poslednje vreme, da li mislite da je ovo možda kraj jedne muzičke epohe? Pa ne mislim, ovo su poslednje vremena po Svetom pismu i po Otkrivenju piše ovo. Da jednostavno se to dešava, dolazi ona najgora vremena sad kada, ne znam. Čuveni Armagedon, dolazi Isus, čekamo ga uz molitve i jednom nosi da se molimo.